Iskreno da budem, stvarno mi nedostaje još jedna jutarnja kafa, ali evo, valjda će neko uskoro da mi donese. Ja mislim da je Uroš Božić, moj kolega, skoknuo. Ne znam da li može da se ženi i kakvu će kafu da donese. Ja se nadam da će da donese, zato što ja nisam popila, za razliku tebe, ni jednu. Ali još uvek je dobro što mogu da pričam, inače mi blogeri ne ustajemo rano. Tako da sam napravila izuzetak, znajući da gostim kod tebe. Tako da hvala na pozivu. Dobro, hvala i tebi. Maja Petrović, Vitki Gurman. Čekaj da im uvuci malo stomak, da imamo da li si stvarno... Ona! Ne, moraš da uvlačiš. Ti si ne super. Ne moram. Ja da ti kažem, nemaš stomak, znači da si stvarno... Znači, mnogo sam čušljivo uradila. Nije to zbog hrane, to je sve zbog čušlja. Šalim se. Znaš da su nove istraživanja opet potvrdila da je hrana mnogo bitnija nego treninzi. Da, pa dobro, jeste. U suštini, pazi, treninzi su bitni, o tome ćemo kasnije sa doktorkom kardiologom Milicom da pričamo da li su zaista naporni treninzi uopšte preporučljivi, naročito za nas koji smo prevalili neke godine, ako pre toga nismo bili u sportu. E sad, kaži mi, Majo, kako si se odlučila da napraviš taj vlog Vitki Gurman? Zapravo je blog, nije vlog. Da, blog. Vlog je ono kad je video. Da, blog je kad ja sedim i kucam i onda ispravim gramatičke greške, pa mi opet nađu neko. A blog je ono kada ukucate na internetu Vitki Gurman. Evo ga, Uroš Božić. E, Uroše, molim te još jednu za Maju. A ja, Uroše, mene niko ne reče. Čekaj, Maju, ne znam kakvu piješ. Ova ti je ovaj... Znaš šta, kakav god kofein da mi donesu, ja ću biti zahvalna neizmerno. Slušaj, planirala sam da ti ja ovde skuvam kafu, ali negde se zaturilo, kuvalo. Čekaj, ovo smem da zaplanim, jel da? Smeš, evo, imaš prednost. Zapako lepo miriš. Jel da? Hvala. Kaži kako počneš dan, jel gurmanlukom nekim ili šta da preporučimo? Ne, zapravo prekršim pravilo. Svi kažu da ne treba kafa pre doručka. Ja, nažalost, stvarno moram da popijem kafu pre doručka. A onda, nakon toga, odmah doručkom. Znači, završim kaficu, odgovorim na 2-3 hitna maila i onda ide klopica. Jednostavno, ne preporučujem nikome, ali šta da radim, eto, to je moja slavnost. Poručujem da se popije čaša vode, pošto je neophodno da bi proradili bubrezi, creva i uopšte takozvani digestivni trakt. Morate kad se probudite popiti čašu vode. Da li će ona biti mlaka, kao što preporučuju? Da li ćete da nacedite malo limuna da biste bazirali organizam ili nećete? Ja ne cedim, da budem iskrena. Ne, ja uopšte nemam praksu da pijem vodu s limunom. Znaš kako, ja se trudim da radim sve one stvari koje su nekada pre pojave TV, iako smo na TV-u bile normalne za naše pretke koje su nam u genetici, tako da kod nas u genetici nije baš zapisano da mora ujutro, mora da se pije dosta vode, naravno, ali voda sa limunom i to kome prije okej, ali kome ne prije i koga mrzi da to radi, također okej. Tako da ne vidimo... E da, onda posle kafe moram da preporučim isto da se popije opet voda. Zato što, naročito kad pijete tursku kafu, ona se u naše resice u želucu, znate kakav je iznutra želudac, sav je onako u nekim resicama, i to se zavuče unutra i onda može da vam pravi gastritise, ne daj Bože, čiri, tako. I zato je važno da tu kafu sperete uvek posle kafe voda. Znate kako je kad se ranije u kafanama naručivala kafa, uvek dođe čaša vode uz kafu i ratluk. Pošto iz kafe, opet da budemo malo poučni za naše gledalce, taj kofein provocira lučenje insulina i onda vam skoči potreba za šećerom. Ali dobro, to Majo, ako je umereno, zapravo sva istraživanja koje su do sada rađena pokazuje da jedna do dve kafe na dan bez preterivanja je okej, sve preko toga, zaista ljudi preteruju. Znači, kad razgovaram sa nekim, svi pričaju da piju po, ne znam, 2-3 kafe na dan, ali niko ne računa šta unese iz sokova, kofein iz čokolade, kofein iz kakao praha i tako dalje. I onda kad se sve to skupi, ljudi zaista unose previše kofeina. Jedna kafa je okej, ali ako neko pije i popularne tamne gazirane napitke, da sad ne imenujem i tako dalje, oni ne znaju da su ovisnici od kofeina. Da, jako puno. Dobro, u svakom slučaju ujutru mi prija zaista da se bolje razbudim. A kaže mi, Majo, kako da jedemo sve što nam srce ište, a da nas stomak ne pritište? E, sada, to baš i ne postoji. Sve što srce ište, kod većine ljudi, znate, koji bi da slušaju svoj organizam. Evo, sad ćemo doći do... Većina ljudi koji bi, kako kažu, da slušaju svoj organizam, zapravo ne znaju da ga slušaju, jer od detinjstva, od pelenica nas uče na šećer. Znači, sve formule za bebe, sve kašice za bebe i tako dalje, sve se počinje nekako sa šećerom.
I mi smo od pelenice naučeni da jedemo i unosimo u sebe mnogo šećera. I onda kad porastemo, nama kaže da slušamo svoj organizam, a taj organizam je već naviknut da unosi šećer u preteranim količinama. Tako da danas se reč umereno ne koristi više za pravu hranu, onu izvornu hranu koju sada možemo kupiti na pijaci, u ribarnici, mesari i tako dalje. Već se reč umereno, čak i od strane zdravstvenih profesionalaca, na moju veliku žalost, koristi za stvari koje su proizvodi, a ne hrana. Da, da. I sad kažu, umereno možemo sve. Ne, ne možemo sve umereno. Reč umereno služi za količinu prave hrane u tanjeru, a ne za količinu gaziranih sokova. Može umereno, ne. Ili šećera, slatkiša, pa i ono, belo brašno, onda preslano. To su prazne kalorije, zapravo šećer i prazne kalorije iz brašna se zaslužuju na treninzima. Ako je neko perfektno zadovoljan svojom linijom, svojim zdravljem, svojim izgledom, ok, neka jede testeninu. Ne samo da li je zadovoljna, nego da li se dovoljno troši. Neko je zadovoljan i su 125 kila. Znaš, kao baš sam cool, super mi je. A ono srce ne može da napumpa, pritisak skače, to ćemo posle s Milicom. Zato nije sad samo da bi mi bile vitke. Dobro, ok, mi žene volimo i da nam se dive. Volimo, ali ne treba preterivati. I volimo i da nosimo ove tesne haljine. Znaš šta je kaže, samo pas voli glođe kosku. Znači, u nekim godinama stvarno žena mora da bira između lica koje propada, koje premršava. I tela. Znači, određeni procenat sala koji je sada popularan i koji je po meni prenizak mogu da nose devojke kojima je posao da budu sportiste. Njihovo telo je naviknuto na to. Ali normalno za ženu jeste da ima malo na sebi, na taman kako te. Jennifer Lopez. Ali znaš kako? Postoji. Da, ali ona je totalno fit i zategnuta. Jeste, to je jako važno, to je jako važno. Da, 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 pa ili recimo Ana Ivanović, pre nego što je bila trudna. Znači, ona je ono super, fit je, ali nije ono žilava da sad ono ne izgleda ženstveno. Kao što su ranije bile, ne znam, teniserke i profesionalne sportiskinje, onako sve napete nekako, pa je to izgledalo muško obanjisto. Ja sam na mom blogu Vitki Gurman napisala cijel jedan tekst o Marilyn Monroe. Žena je imala sve na sebi što je trebalo da ima. Ona je trčala, dizala lagane tegove i radila jogu, što malo ljudi zna. Jer Merlinka je nama uvijek bila ono koju vidio kako ima. Ali ne, ona je u suštini za to svoje vreme bila fit sa malim tapacirungom. Tako je. Zapravo je era fitnessa započela negde sa Jane Fondom. Da, 80. otprilike. Da, tek tad su žene počele masivno da shvataju da ukoliko vežbaju, stvarno mogu da izgledaju jako dobro. A kaži mi, šta ti preporučuješ, dakle, kako da se hranimo, a da budemo i vitki i gurmani? Pošto se baš tako zove tvoj blog. Da, vitki i gurman. Zapravo, najvažnija stvar u cijeloj priči jeste da za početak izbacimo proizvode koje nam apsolutno ne trebaju. A to su pod jedan sokovi, pod dva su to margarini, pod tri su aditivi i jednom momenta kada... Dobro, šta su tačno aditivi? To je se nalazi u hrani. Prehrambene boje i tako. Pokazi, postoje sad aditivi. Nisam ja od onih koji padaju nesvest bazu svaku konzervansa i ne znam čega. Postoje aditivi koji su neophodni. Tipa, ako neko jede bezglutenski zato što mora, znači, u hlebu za ljude koji imaju celijakiju postoje određeni aditivi, ksantan guma, guar guma i tako dalje. Jednostavno, njima to treba. I tako da ne bi ja sad padala u nesvest baš oko svakog aditiva koji postoji. Ali ajde ne preterivati sa tim kad baš ne mora. Znači, ako je čovjek, zašto je teško ujutru, ne znam, skuvati jaje ili uzeti već skuvano jaje iz frižidera umjesto da se ode u pekaru i da se uzme neko testo s margarinom? Da, zato što u tim testima, tako je. A u stvari da pomenemo zbog čega su ti margarini, naravno ne svi, ima nekih margarina koji nemaju transmasti. Ne znači da su, ne znači da su bolji. Ali to se sad isto unapređuje, bar sam ja takva istraživanja nalazila, ali u stvari su te transmasti opasne, odnosno to što je prerađeno. Transmasti su pre oko 2 godine zabranjene u Americi i proizvođači su dobili rok od 3 godine da ih potpuno izbace sa tržišta. Kod nas se to, nažalost, nije desilo, tako da mnoge pekari dalje koriste margarine sa transmasti. Sad kad si rekla da su ovi bez transmasti zdravi i bolji, nije tačno, zato što su to veštački napravljene zasićene masti. Ali sećaš se ranije koliko je bilo povike kako puter ne treba da se jede jer je mastan, kako mast nije dobra. Ne, to je prevaziđeno. A vidiš sad ovo, i onda je industrija prehrambena doskočila tako što je smislila neke zamene za sve i svašta. Evo, osnova za tu zamenu je rafinisano biljno ulje. A rafinisano biljno
maslinovo ulje se dobije uz izbeljivače, uz jako težak proces na visokim temperaturama, znači sama osnova nije zdrava. Drugo, u te margarine da bi bili mazivi, da bi se mast vezala sa vodom, dodaju se aditivi, veštački vitamini, tako da. Znači, to je problem. Znači, pažljivo birajte i čitajte te deklaracije i izaberite ono što je za vas najbolje i najzdravije. Ja sada, neka mi režija javi, da li je vreme da pređemo na drugi punkt? Dobro, pošto je Vera Nikolić, urednica portala na Adria Mediji, već spremna. Majo, hvala ti. Znači, izbeći ćemo ono što si nam savjetovala i odlučit ćemo se za pravu hranu. Da, ono što je naša baka mogla da prepozna kao hranu. Povrće i tako dalje. I nikako višak testenine ako ne idemo na iscrpljujuće treninge. Onda prazne kalorije. Mislim, osoba koja to sebi može da priušti, već to zna da može. Onda nije to samo problem fizičkog izgleda, nego je rečenja krvnih sudova. E, sada ću ja u vidu lastinog repa da pređem tamo kod Vere Nikolić, a ti ćeš nastaviti da pijuckaš kafu sa Urošem Božićem i da se malo bavite tim estradnim tračevima, što ćemo i mi da činimo. Koje ja ne pratim. Ajde, pokušaj se.